Drugari, nastavljamo čitanje pesama o lepoti. Jedna Jovana ima protezu, zubi se čuvaju od malih nogu, ali muško pecanje stvara joj jezu. Ah, šta sam skrivila Bogu, ličim na babarogu. A jedan Jovan, zaljubljen u nju, svima poznata persona đačka, odmah joj šalje ljubavnu munju. Ah, prava si mačka, baš si mačka. Tako je to u životu. Ljubav stvara lepu boju, svako misli na lepotu, ili tuđu, ili svoju. Bede mi stida, brzo se ruše i brzo se raste, sve do grede, kada se razmene srodne duše, Jovan i Jovana duplo vrede. Jovan je lep kada je Jovan, duhovit, basnoslovan, a Jovana je lepa kad je Jovana raskošnom bojom namalovana. Tako je to u životu. Ljubav stvara lepu boju i svako misli na lepotu ili tuđu ili svoju.